Aí tem isso que o Xeno são nos olhos, só. Aí, bom, né? Gente, tem que ver aqui. Aqui tem o Brasil. Aí, tô aqui, vai lá. Aí, né? Spreman, spreman, jel da? Da. I šta ćete raditi u realitiju? Sve će raditi. Sve? Samo ne... Jel Bugarska uz tebe jeste, a? Ceo Bugarija. I šta ti rekli? Budi to što jesi. Budi to što jesi i gde si trgnao be, brate, ti tam ljudi sa ljudi. Aha. Tako sam mi rekli. Jel ti se dopada neka? Pa ceo Bugarija sa svima, sa meni. Zašto ja, zašto me ja ljubim Bugarija? A reci mi, koja ti se učestnica dopala, ovaj, koju si gledao, je li ti neka skrenula pažnju možda ovako? Again, polakše, polakše. Da li ti se neka učestnica dopala? A, nije, nije, ne, a, ja sam, a, ja imam žena i čerka, aha, nije to za mene, brate, ja nisam takav čovjek. Ja, nisi. Pa može sa svaka žena ni da govorim, da budem prijatelji, dobro, da jademe, da popijome, ali, ali tako. Ajde ovako da nam kažeš, ko si ti zapravo? Čime se baviš? Šta radiš? Šta radim? Svega ništa ne radim, svega što radim u zadruzi. U zadruzi? Da. Jesi imao nekad probleme sa zakonom? Sa koje? Sa zakonom, da li ste ga bio u zatvoru? Koga ja sam bio mlad sam imao, svega ne. U Bugarsku ja sam bio mlad. Kad si bio mlad, onda si bio... Koga sam bio mlad. Svega sam na 41 godina. Aha. Koga sam bio mlad, ja sam bio na 25, na 30 godina. Šta si radio u tom momentu? Obezbeđenje ceo život. Si tukao ili su te tukli? Obezbeđenje na čovek, su pištov, su sve. Su te upucali neko? Ne, e, tako ja ne možem da kažem. Stiga. Ok, želim ti puno sreće. Srećan. Hvala. Hvala.